zove neko sada pa da proverimo ko i kakvo to pitanje ima za Žanu i za Anu. Dobro veče. Halo? Čini mi se da ima neki problem, vrlo brzo ćemo to rešiti. Dobro, dobro, nastavljamo dalje. Žana, šta je ono što su tebi zamerili, tebi bliski ljudi kada si izašla iz zadruge? Da li ste pričali o tvojom učešću i kao, pa što si morala ovo ili ovo je bolje da si ovako ili onako? Jesmo, da, naravno da smo pričali, ali evo, verovo ti, meni ili ne, ja svaki dan očekujem da čujem neki malo onako lošiji komentar. Prosto, da se naočneš da odgovoriš. Ne, ali stvarno, da, prosto onako nisam navikla da me ljudi, eto, hvale, pa čak ni moji najbliži uvijek mi nađu neke zamjerke i to. Stvarno mi ništa nisu zamerili, osim eto roditelja, moram da kažem, oni uvijek komentarišu taj moj eto, stil oblačenja, malo to što sam razgolićena. Roditelji ko roditelji, ne mogu da shvate da imam 40 skoro godine, ipak sam ja njihovo dete, tako da stvarno mi nisu zamerili ništa. Šta oni kažu za Markića? Kažu da je dečko super, sve reči hvale. Od mojih prijatelja do porodice, niko nije imao jednu lošu reč da kaže za njega. Šta kaže? Jel kažu posle Bobanca je svaki dobar? Ne, naravno, Bobanca, da, Bobanca obožavaju svi, ja to moram da kažem. Od porodice... Bože, koliko pomenjamo tog Bobanca, ajde da ga ubacimo u elitu. Da ga ubacimo u elitu, da, to bi bilo idealno. Pa, Darko, mislim da ne bi ušao, u stvari znam da ne bi ušao, ali ako ja uložim sve svoje snage i napore... Ući će pevajući. Da, ući će, šalim se, ali mislim da bih možda uz, jel te, svoje napore i to što poznajem Bobana dobro, možda mogla nekako, nekada da izdejstvujem da uđe, ali teška priča. Ajde, vidjet ćemo. Zove nas neko da čujemo i ko, dobroveče. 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 Ovdje je Jelena iz Beograda. Zdravo, Jelena. Da je standardni pozdrav, a naravno podrazumeva se, želim da kažem da je gospođa Žana zaista prava gospođa. Hvala vam puno. I zaista to mislim, pre svega zbog držanja, jer jedna gospođa jeste gospođa u zavisnosti od svog držanja, mentala i snage koju ima i koju emituje. Što se naravno nikako ne može reći za nešto što je postala jako, kako da kažem, dominantna tema te gospođe koja sedi naspram vas, gospođe Žane. A Žane, imam jedno pitanje za vas. Zbog čega sa vašim britkim umom, jezikom, naravno koji ide sa tim, se ne usuđujete po nekom proceni u stvari da iskomentarišete osobu zvanu, čini mi se zove ta Ana neka koja sedi tu pored vas, da li bi mogli da nekako te aktuelnosti koje se dešavaju, znam da nećete ući u konflikt i da stvari to ne želite, ali da makar nekako date neku vrstu vaše ocene? Na koje aktuelnosti mislite? Šta tačno hoćete da vam prokomentariše Žana? Pa recimo da prokomentariše celokupnu tu priču osvetničku, feminističku, tu neku priču. Znate, jako interesantno da Žana to kao jedna afirmisana i jako inteligentna žena prokomentariše. Šta to znači kad jedna žena kritikuje drugu ženu? I da li žena ima pravo da kaže nešto negativno drugoj ženi? Ili smo mi žene neki zaštićeni medvedi koji pod tim nekom kupolom feminizma imamo pravo da radimo šta god hoćemo i da se svetimo za šta god, a pogotovo ukoliko se ženi uskrati muški polni organ. To je nešto najjezivije što može da bude u ženskoj psihologiji kao negde pokretač jedne osvetničke crne snage koju emituje ta gospođa pored Žane. Eto, to me zanima. Šta mislite o toj osvetničkom pohodu i tom bezobrazluku, jednom bahatom koji se usmerava odnosno na jednu osobu za koju je apsolutno, mislim, potpuno neinteresantan tip, zvan zvezdan, čiji god da je on sin i kako god da se zove. Potpuno je nevažan. Ali mi interesuje to da to osvetničko nešto sa aspekta inteligentne žene... To osvetničko je baš naglašeno. Evo, ja mogu da vam prokomentarišem, gospođo, svaku temu i svaku osobu. Ja se ne libim nikog da prokomentarišem i da kažem svoje mišljenje, samo što je moje mišljenje možda malo drugačije. Evo, objasnit ću vam kako ja gledam na te stvari. Ja sam
se već izjasnila po tom pitanju da bih ja uradila sve drugačije od onoga kako je ona postupila i uradila, jel te? Jer smatram da svi mi nosimo tu energiju nekako sa sobom i da svi mi emitujemo slično sa sličnom raduje. Energije koje emitujemo, to priločimo kako priločimo, tako i zračimo ili obrnuto, jel te? Tako da mislim, ja sam Anu pitala u dva navrata u zadruzi jedno pitanje, evo sad ću vam reći koje. Pitala sam je da li bi svojoj majci, ti se verovatno sećaš tog pitanja, oprostila neku stvar koja je recimo neoprostiva za neku drugu osobu. I ona je meni dala odgovor, naravno da bi, jer je to njena majka koju bezuslovno voli. Tako smatram da i svaki čovek treba sebi da oprosti ono, nešto neoprostivo, jer samim tim će zavoleti sebe i neće živjeti sa tim osvetičkim stavom. Jer kada nosite to nešto u sebi, to je moje opet viđenje, moja tačka gledišta, jednostavno ne možete da budete srećni i da emitujete energiju jer imate to nešto osvetičko u sebi i time se kočite i kočite i svoju auru i kočite svoju energiju i kočite svoje bolje dane i jednostavno zašto trošiti nešto i neko svoje lepo vreme i neke minute i dane i sate koji su vam poklonjeni. Zana, moram da vas prekinem. Jako je to politički korektno što kažete. Vi ste stvarno inteligentni i zaista prijatno vas i slušati, gledati i čuti. Da, nema nečemu, to je zaista fakat. Hoću da kažem jednu drugu stvar. Nas se zaliva, recimo nas koji pratimo tu zadrugu iz bilo kojih pobuda i motiva. Zaliva ta priča o tome kako je tu neko nešto, znate, te pretnje, mafijašenje, te 90. godine, znate, one katastrofalne koje su smrdele na krvi benzin, koje inkarnira ta žena tu što sedi, jer to je taj stil života i ponašanja, ta to bahaćenje, mafiozluk i sve ostale stvari. Znate, vi sad potpuno korektno govorite, abstraktno govorite, ja, ali moram da vam kažem, Žano, mislim da ćete me shvatiti. Ja vas pitam konkretno za tu priču koja pokušava da upali gledaoce i da nešto dočara iz domena neverovatnog. Čekajte, žena ide sa, mislim, specifičnim tipovima, ludi za tim, celu familiju tetovira tim imenima. Mislim, katastrofa. Baš je smešno, stvarno, gospodine. Vi ste meni baš simpatični. I onda, mislim, ne želim da čujem, uopšte ne želim da razgovaram. Ali, jednostavno... Vi ste se isto već javljali, poznat mi je vaš glas. Ma dajte, molim vas, vaše fore, to drugima prodajte 90. godine. Su prošle, jako davno, pogledajte u kalendar. Baš ste mi poznati, gospođo. Ma pogledajte u kalendar i sebe, pogledajte, mislim, pa ćete da vidite tamo. Da, jesu, ja ću baš sebe da pogledam. Pa naravno, koga biste drugo dosta buljite u ove besplatne posete, dovode vas na te stolice da zauzimate mesto ljudima. Žana, htela sam da vas pitam konkretno za tu osobu. Šta o tome mislite? O njenom osvetništvu? Da li ga vidite kao osvetništvo i da je cijela ova potencijera pohod? Što potencijerate tu osvetu toliko, gospođu? Da je to, ma daj, da prestani, smetaš. Joj, poznati ste mi što ste simpatični. Ma ja, ti i vama. Pa ja sam ovdje, nažalost, već neki deseti put, već sam naučila ko se javlja. Molim vas da je smirite jer se ja njoj ne obraćam. A druga stvar... Da, baš neću, kako ste dobro. Da je nekoliko navrata pretila da će doći do, mislim, saznati o kome se radi, ja nemam taj problem uopće. Mislite na vas da će saznati i ko poziva ili šta? Prethodne, hoću da kažem, to mafiozlog 90. godina. Dobro je da sazna ko je, da sazna da ste vi Maja Perić, šta ima od te informacije, mislim. Ja nisam nikakva mafioza 90. Čisto da vam kažem, pošto mi pripisujete da sam mafioza 90. Ja nisam nikakav mafioza. Ja nisam rekao da ste vi mafioza. Gospodje, i prošli put kada ste pričali, isto smo se ovako... Način ponašanja. Isto smo ovako razgovarali, niste mi dali da dođem do reči, pa sam ja htjela. Sad ću baš da kažem mojim adminkama da vas nađu. Tačno znam ko ste. Ne, da nađemo samo klip. Jer se sećam vrlo dobro ovog načina razmišljanja i vaše govora. I to baš tako ste se i obraćali, ta osoba preko puta i niste hteli da me nazovete imenom i sve to. Slušajte, ovo žena ima sinu vlasnih sećanja, ovo je nešto katastrofa. Ja, ovo je presvetki ste mi stvarno. Svima živima koji su mislili drugačije.
sve žive, svima živima daje autorizaciju, imate pravo na vaše mišljenje. Ma ko tebe pita, bre, po ceo dan sediš u nekim bednim salonima. Ma ko vas pita? Ko vas pita za vaše mišljenje? Jedna žena koja sedi mitisere 24 sata se tu izdaje za neku visoko obrazovanu osobu. I nemojte srpski da pričate, zaista. Nemojte, smešni ste, gospođo. I uplatili ste se te priče da bi ste došli, da bi ste preživeli. Mislim, potpuno u tim godinama, mislim, šta ste u životu radili, osim što ste vodili citave familije da se tuviraju tuđe imena, molim vas. Pa šta vas briga, ko šta te to? Ne zanima me, nego je prosto jadino. A dobro, a da pričate sa Žanom, evo, recite Žani, kako je lepa, zgodna, nahvalite ženu kao što jeste, banite se mene. Ona o mislite moralu... Mislite da Ana Đurčić ne može da priča o moralu? Ne, mislim da ona o moralu u Srbiji, ta žena, tog profila, ne može da priča... A koji je moj profil? Na buvljaku, eventualno na tezi. Pa profil neke žene koja sedi bubuljice ženama i zarađuje pare, mislim, to je vaš posao, jel da? Vi ste kozmetičarka neka, jel ja volim moju kozmetičarku? Ja sam ekonomista po struci, a to što sedim bubuljice i zarađujem pare, ja mislim da je to i tekako pohvalno. Jeste, jeste. Da sam i pored svoje škole koju sam završila, se i više edukovala pa završila neki zanat, da ako sutra ne bude mogla da se bavim poslom kojim se bavim, imam zanat u svojim rukama i mogli, hvala Bogu, pa se bavim time čime se bavim. Ne znam šta to vama sveta, ali verujte mi, vi ćete pričati toliko i ja ću vas prekinuti i neću stati dok svi vi ne čutite, zato što ne želim da vas pustim. Pričajte onda sa Žanom, pričajte onda sa Žanom. Pa ne mogu, ova se upliče, mi se toliko vrišti, to je nemoći, mi se. Pa sedite bubuljice, pa šta ćemo. Ako imate problem sa licem, dođete, daću vam nešto gratis. Nikad u životu vas ne bi potrebno ni u liftu, u prolazu, ne. Moje pare vi ne biste videli nikada. Ne, ali ona neće pare, ona hoće gratis, ona da tretman. Tako, hoću da vam poklonim, gospođo. Ja ne želim poklone, jer ja mogu sebi da priušim šta god hoću. Pa nije to ružno, ja želim da vas častim gratis. Ja ne želim da vi mene častite, ja sa takvim ljudima nemam kontakt. Samo to hoću da vam kažem, to nije moja socijalna, kako da kažem, kasta. Kasta? Da, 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 vi ste neki intelektualac, rekla bih. Ne, mi smo građevinski radnik. A, baš mi je drago. Da, pa jeste. Dakle, Žana, htjela sam da pitam o tom konkretnom osvetničkom pohodu. O taj osvetnički pokret. U ordu koja je krenula da se sveti bilo ko da je naspram nje. Jel, nebitan lik, zove se Zvezda, nije bitno, mislim, neko ko s tim. Vama nije bitan, ali u mom životu je tekako bio bitan, gospođa. Pa naravno, što ga onda proganjete. Kad vam je upropastio život i tekako mi je bio bitan. Onda se posvetite. Pitala bi vas da ste imali jednog Zvezdana u životu. Ja to ne bi mogla sebi da dozvolim. Pričali. A niti da ostanem trudna u 19 godina. Ja sam tad studirala i takve dva druge stvari se rade. Znate, u 19 godina se čovjek ne razmnožava, a pogotovo to ne dozvoljavaju njegove roditelji da rade i tako dalje, što govori o raznim problemima. O kojim problemima? Da devojka koja ima svog prvog momka i želi da se uda za njega. Okrutno je malo prebilo nešto, posmetri mi se potpuno veliko... Pa neću vam dati da me isprovocirate, samo uživajte. Ja ne želim s vama da razgovaram, bre. Važi, veliki pozdrav. Pa ja sam vas pozdravila još odavno. Pa, pa, gospođo. Doviđenja, cerite mi. Doviđenja, prijetno. Da kažem malo, znači da mi prokomentarišete to, a isto nešto priča se o nekim smrtnom slučaju kod te gospođe Jovona, a malo pre je tako cinično iskomentarisala smrt, ne znam, koga u porodici Ivana Marinkovića. Ona je pričao o mom smrtnom slučaju. Samo mi je ovo piti režilo. Ona je pomenula moj smrtni slučaj. Ne, sada je rekla da priča o smrtnom slučaju Ivana Marinkovića. Da li ste pomenuli moj smrtni slučaj? Ja sam rekla ono što sam rekla, vi vratite klip kao što naređujete ovim ljudima, ja se time ne bavim. Dakle, imali ste neke smrtne slučajeve o kojima ste pričali, a onda se o njima niste smijeli kao što ste smijeli Ivanu Marinkoviću. To ti odmah kažem sad. Možete to da objasnite? Hajde da ne pričamo o smrtnim slučajevima, stvarno je bez veze. Ali bilo je grozno, njen komentar je bio cinično grozan. Vi ste na račun Ivana Marinkovića. Ne, uopšte nisam ni za koga, apsolutno, mislim, ova žena je mnogo slatka devojka, apsolutno nisam ni za koga, ali nisam za tu vrstu cinizma, znate, to je ružno, to je mnogo ružno. A to ne je ružno.
Ana, mislim da možeš da se vratiš. Gledateljka je uporedila to što si se nasmijala na... Ne. I onda je to jednostavno, mislim, neprihvatljivo da tako neko može da isciniše, Šta kažete? Ništa, postavite pitanje pa da završimo ovo. Pa ništa, eto, to sam htjela da pitam gospođa Žanu da prokomentariše. Šta da prokomentariš? Pa taj vrstu pohoda, to gospodničkog pohoda. Izvoli, Žana. Evo, gospođo, ja ću vam odgovoriti na pitanje. Meni je uvek malo neugodno kad se dešavaju ovakve stvari. Eto je ova emisija, Ana je napustila emisiju, ali odgovorit ću vam na pitanje. Ja sam vam već rekla po tom pitanju, ja ne volim taj osvetički duh. Ja to smatram da to ne donosi dobrobit ljudima i ne donosi dobrobit ni ljudima bliskim, ni porodici, ni nikome. Tako da smatram da... Ono što je prošlo i treba da ostane kao prošlost i da ostane za leđe. Eto, to je neko moje mišljenje. A da li smatrate da je lepo da se tako ružno izražavamo o smrtima drugih ljudi? Nisam vas čula, prosite. Da smatrate da je tako lepo izražavati se cinično o smrću članova tuđih porodica? Verujte mi da nije uopšte lepo čak ni pominjati to, pogotovo na nacionalnoj televiziji. Nisam ispratila, nisam čula stvarno Dana pominjala nekoga, evo... Tu jesam prisutna, ali stvarno to nisam čula, a jeste ružno i to su onako bolne teme. Uopšte ne treba s moje tačke gledišta pominjati. Mislim, nije moja bol, ne znam, zbog preminulog nekog mog člana veća od nečije tuđe boli. Naravno, svačija bol je bol za sebe i svačiju bol treba poštovati. To su stvari o kojima uopšte ne treba polemisati i tematisati. Tako je, to je zaista najdublje intimno i tu pijetet zapravo... odnosno poštovanje počinje i završava se, mislim, to je nešto što je najnormalnije. Tako da mi se to jako nije svidelo, cinisanje na račun smrti drugih članova porodice, a mislim da to zaista treba da bude okruženo velikim pijetetom. Eto, ništa. Htela sam da vas pozdravim, Žana, veliki pozdrav vama, zaista ste gospođa i eto tako, sviđate mi se jako i želim vam sve najbolje. Također sve najbolje vama. Doviđenja. Prijetno. Hvala vam na pozivu. Kao što ste vidjeli, Ana Ćurčić je napustila studio, napustila je emisiju. Žana, imaš neki komentar? Prosto, meni je žao zbog toga što se, eto, dogodilo to da se Ana rastuži, da se rasploče i da izađe iz emisije. Ja razumem da njoj je bilo bolno sada kada gospođa pominje njen smrtni slučaj iz mladosti. S druge strane, gospođa je negde uporedila, sada nije da stajem na Aninu stranu ili stranu gledateljke, ali gospođa je želela da napravi paralelu između toga kako se Ana osjeća zbog svog gubitka, a komentariše Ivanov gubitak. Shvatila sam to. U tom trenutku je Ana odlučila da napusti studio, zbog čega mi je žao. Da, ja stvarno posjedujem tu empatiju kada su drugi ljudi u pitanju. Krivo mi je to što je napustila studio i ponovit ću se uopšte, to je za mene onako grozno uopšte polemisati na te teme. To su bolne teme koje trebaju... Kogod da je bilo koga izgubio, svakome je to naravno bolno i treba imati razumevanja. To je najveća bol i treba imati razumevanja. Ja ne volim ni kada vi međusobno, kada kažem vi, mislim da za drugare, pominjate to u raspravama, pa čak samim tim ni kada vas gledalci za te neke stvari pitaju. Potpuno se slažem, Darko, čovjek može i da se uvredi i ako su traže način da povrede nekoga, čak i da se povredi na mnogo drugačije načine, nekako porodicu, te tako teške teme, to uvijek treba izbjegavati. Jednostavno mislim da na verbalni način čovjek može... kako i da se uvredi, tako i da se povredi, a tako i da se stavi na mesto koje mu odgovara, tako da, eto, baš mi je, eto, neprijatno večeras što se sve ovo ovako izdešavalo i naravno, žao mi je to što je Ana napustila studio i što je došlo do toga. Čini se da je gledateljka u više navrata želela da te pita, zapravo možda čak sa željom da ti postaneš saglasan sa njenim mišljenjem, da ovo što Ana radi sada sa Zvezdanom, da zapravo možda nije njena neka potreba i lična želja, već konkretno želja za osvetom. Da li ti to posmatraš na taj način ili smatraš da Ana kao žena, ukoliko ima zašta, po svemu sudeći, ima prikuplja tu papirologiju i taj foto i video dokazni materijal, da bi trebalo da se izbori za svoju pravdu i da zakonski zaštiti sebe?
Darko, opet kažem, možda to eto deluje onako diplomatski kako ja odgovaram, ali raznih ljudi, raznih čudi ukoliko nju to čini srećnom. A ja iskreno smatram da taj osvetnički duh nikome ne može da donese dobro i nikome ne može da donese sreću, ali... Ali kako to da definišemo? Da li je to stvarno osvetnički duh ili je to prosto ljudska potreba i poriv da zaštiti samog sebe i da istera neku pravdu? Ja nikada ne polazim od sebe da bi razumela druge, jer to je najveća pogreška polaziti od sebe, da razumeti drugu osobu, ali sam sigurna u jednu stvar, da na taj način kretati i osvetnički posle toliko vremena nastupati ka nečemu jednostavno ne može da donese taj dobrobit i mir u sebi, a ja svoj mir, da vam kažem, nema cene na ovom svetu za koji bi dala taj svoj neki duhovni i duševni mir. Jednostavno, ne znam kako bih više odgovorila na to pitanje, da eto nije diplomatski, da se ne bi složila sa mišljenjem gledateljke ili gledaoca. Ja jednostavno ne mogu da se slažem sa nekim tuđim mišljenjem, jer jednostavno tako ne mislim. Iako više navrata čujem da neko želi da kaže, da ja kažem, e, to je tako. Ja jednostavno imam stavove po tim nekim principe, po tim nekim razmišljenjima na tu temu i to nije moj način delovanja, to nije način mog razmišljenja, to nije način mojeg bitisanja i življenja, tako da ja s tim ne mogu da se složim, ne znam šta treba da se desi pa da čovek u tom smislu traži neku pravdu, gubitak porodice, ali opet sada ne pričamo na tu temu javno i to možda da, taj osvetnički duh, to se probudi u čoveku, ali opet šta mi možemo promeniti ako se to već nešto desilo, ne možemo ni olakšati ni tom nečemu što je bilo, ni ovome, ali ego ljudski je jako čudnovata stvar, pa svako radi po svom principu. Ok, hajde da proverimo da li nas još neko zove i...